Ovo je Danijela. A ovo je njena kućica iz bajke. Dobrodošli u jednu od naših kućica. Odmah na samom ulazu možete vidjeti malu kuhinjicu koja je to opremljena nekim najosnovnijim stvarima, mada nam više ni ne treba za ovaj tip življenja. Ovdje odmah je malo kupatilo sa tuškadom. Isto, otprilike je namješteno osnovno, ali dovoljno. Stepenište koje se, idete sa njim gore. Leže se razvlači, otprilike za dve osobe je ležaj. Ništa, ovdje odmah gore imate televizor. A galerija za spavanje jedne osobe vam je skroz gore. Ovdje je sto koji se podiže ovako. Stolice su u ormanu i ništa, to vam je lijepo za ručavanje. Kada vam ne treba, samo ga sklopite da vam ne zauzima prostor i to vam je u principu to. Prva kućica bila je kopija one u kojoj živi Fred Kremenko. Savremena kuća koja izgleda kao da je iz kamenog doba. Koji svaki početak izgleda, prvi mačići se u vodu bacuju, ali još uvijek ta kućica služi. Ali u principu nije bilo lako, ali došli smo na dobru ideju. Na dobru ideju koja je, evo, posle koliko to već 9 godina, se pokazala kao vrlo, vrlo poželjna. A prva kućica je sad kod Radetovog oca na placu. Znači, bila je do skoro ovde i deda ima plac i eto, negde da može da sedne, da se skloni. Tako je nadimak Kremenkovi koji su dobili zbog prezimena Kremenović postao još opravdaniji. Posle prve kuće došle su na red i druge bajke. Bilo je Ivice i Marice, bilo je pečuraka, bila je jedna jagoda. Ovo ne znam ni kako bih nazvala, ovo je neki eklektični spoj svega i svačega. Šta smo još, Bože, radili? Radili smo neko isto sa panjevima i sa korenjima sa strane, kao u Ivičena. Poglavnom ljudi dolaze sa svojim idejama koje nađu da li na internetu, da li iskopiraju neku sliku. I onda, da li možete to napravite? Kada zamišljate kuću iz snova, ne razmišljate o tome da bi u 12 kvadrata moglo da stane sve što vam je potrebno. To zaista na prvi pogled ljudima deluje neverovatno. Prvo, kad vide na fejsu, oni misle da su to male dečje kućice za dvorište, ono kao što se prodaju pertini kućice, male ili ne znam šta. E onda kad im objasnimo dimenzije, onda, aha, pa to je veliko. I suprug stalno insistira da se dođe kod nas, da se vidi, da se uvere da su to stvarno kućice, da se oseti prostor kad se uđe u njih, da je stvarno za život. Jer nama najviše ljudi što uzimaju prave glampinge, znači izdaju ljudima za smeštaj. Radoslav jeste razmišljao o tome kako sve što vam treba smestiti u 12 kvadrata i pre gotovo deceniju odlučio je da pokuša. Porodici Kremenko, pa to je nama bila ideja na kraju krajeva. Znači, napraviti jedno naselje u sklopu rock sela da bude sa bungalovima. I onda smo mi dumali. 2010. godine je napravljena ideja da se napravi jedno naselje od kućica. I onda je 2011. prva kućica je napravljena sa ovim našom tehnologijom, pošto je to patentirano i zaštićeno patentom i mogu vam reći da su se pokazali izuzetno. Ja baš nisam baš ni verovala da bi to moglo da se odradi i onda sam baš bila oduševljena kada sam videla krajnji rezultat, pošto je prva kućica bila, pošto smo mi Kremenko, baš je bila u obliku ove kućice Kremenkove i to je nama bilo svima wow. Iako nikada ne biste pretpostavili, glavni materijal za gradnju kuća je stiropor. Da uđemo u kućicu pa da vidimo otprilike da vam sad, ova kućica je u fazi, otprilike završnoj fazi i ona
Znači, posjeduje unutra 13,5 metara kvadratnih donjeg prostora i 2,7 kvadratnih metara galerije. U ovom delu se radi spavaća soba, pregrađuje se jednim ormanom, onda dobijemo dnevnu sobu, dobijemo deo, evo ovde možete pogledati, za kuhinju koji će biti i deo za kupatilo. Stepenište za galeriju i imate deo, znači dnevne sobe i spavaće sobe. Znači, za četvoročlanu porodicu izuzetno komforna kućica. U prvom trenutku ni ćerka ni žena nisu verovala u Radovanovu ideju, ali ubrzo su shvatile da se on uopšte nije šalio. On je skupio te neke materijale, objasnio tom svom nekom majstoru kako se to radi i šta on u stvari hoće. Pa ja kao i većina sve nove ideje prihvatam sa nekim sumnjama, ali kasnije kad sam videla da se on stvarno ne šali i da je ozbiljno shvatio to sve, mislim, eto, sad mi je drago što sam se prevarila. Da, sve je to okej, ajde vidjet ćemo. Nisam verovala. Znam da je uporan, da je inovativan, krenuo je, radio je, bilo je podržavanje s moje strane iz daljine. E, posle kako se to razvijalo, kad sam shvatila da ne može sam, kad je posao krenuo, ćerka i ja smo se priključile, naučili su nas momci, tako da smo sad maltene ravnopravne. Nije sve od početka bilo lako, jer je ovo jedan sasvim novi način gradnje. Vi sebi postavljate u životu ciljeve i zadatke. Znači, ako naiđete na problem, težite da ga rešite. Tako da sam i ja. Znači, imao sam, bilo je tu problemčić, ali, znači, uvek je jutro pametnije od noći, malo prespavate, malo smislite i rešite problem. Tako da dođete do krajnjeg proizvoda. Prvo smo gradili, prvo smo stavljali stiropor, pravili te zidove i trebalo nam je dosta pomoć, znanje, prisjećanje iz geometrije, napraviti kvadrat, da se uklopi, napraviti trougao, da li jednakokraki, jednakostranični, kako šta. Međutim, sad smo se toliko ispraksali da prosto ono na oko, kad vidiš otprilike ga isečeš i vrlo često mi to i ubodujemo da stvarno bude ta i dimenzija i oblik. Njihove kućice sada žive ne samo u Srbiji, nego na različitim dijelovima sveta. Sa raznih strana nam dolaze, ajde Hrvatska, Slovenija, prodali smo kućice u Poljsku, u Slovačko je dosta kućica otišlo. Žena je bila sa Novog Zelanda, naša žena, bila je ovde na godišnjem i videla kućice. Bila je kod nas, videla pečurku, želela je pečurku, sve je bilo savršeno, ali kad se raspitala za prevoz, za kontejner, to je bilo jako skupo. Mi govorimo sve jezike sveta, jer nama su bili sa svih strana sveta, su dolazili ljudi i reakcija je ista, bukvalno je ista, znači. Tako da oni ne mogu da veruju da postoji tako nešto da oni mogu to da koristi. Do sada je bilo da, imate vi takve kućice, ali su one za ukras i za ukrašavanje. Ali ovo je za stanovanje. Oni koji se prvi zaljube u kućice su deca. Uglavnom roditelji dolaze sa decom, deca su oduševljena. Evo skoro je bila porodica sa dvoje male dece. Videli su našu kućicu koja je opremljena. Dečak je ušao u kućicu, seo je na stepenište i ja hoću ovo. Oni su ljudi hteli nešto sasvim drugačije, običnije, bez toliko ukrasa. Ne dolazi obzir, hoće tu. Sad ja da poprim situaciju, ja kažem, ali ta nije za prodaju, to je naša, vidiš kako je prljava. On se naljutio, izašao iz kućice, seo u svoj auto, plakao. Ništa drugo me ne zanima. Idemo kući i ja ne želim drugu kućicu. Tako da bude svega. To su najveći konzumenti tamo u Sloveniji, pošto govorim iz iskustva tamo. Oni ljudi izdaju naše kućice i međutim, deca su ta koja odlučuju ko će deće da budu, znači oni roditelji moraju da slušaju svoju decu. Pa nema to puno priče, nego to verovatno, to u stvari prvo vidiš na njihovim licima da je to neverice, oduševljenje i onda tako zagledanje i deca se oduševe, vrište, skaču, njima je
uživanje i nestvarno je da mogu eto, da prespavaju u pečurci, u glavi pečurke, da ovaj, mogu da, da, mislim, ljudima generalno, da oni jednostavno mogu da obitavaju, da budu tako nečemu, što je skroz, ne znam, neobično. Sad je ovo porodični posao koji porodica Kremenko obavlja sa velikim uživanjem. Ja samo nisam varilac. A ostalo i zidar i moleraj i malterišem i sekretarica i PR i kadrovska, sve živo. Da, porodična firma, pa onda sve radimo. Osim što su lepe, ove kuće su praktične jer imaju svoje točkove, što znači da vam za njih ne treba nikakva građevinska dozvola. Njihova kvadratura se kreće od 12 do 30 kvadratnih metara. Mi provodimo stalno, svo vreme provodimo našoj kući, to ćemo kasnije vidjet ćete, znači sva godišnja doba možete ih provesti u našim kućicama. Znači, izuzetno su energetske, efikasne i rade po principu frižidera. Onu temperaturu koju im zadate unutra, ta temperatura se opstaje. U kućicama se normalno, redovno živi, znači dobili smo eto upravo i papire slovenačke i Slovenije ateste da je bezbedna za stanovanje, tako da nam to baš otvara sad u Evropu put. Ona ima u sebi razvučena struja, voda i odvod, što znači vi postavljate kućicu na mesto željeno i ako nemate priključa za kanalizaciju, imate septičku jamu, iskopate i dolazite do nje i priključavate je na kanalizaciju, vodu, imate izvode iz nje i imate i, što kažu, i struju. Kremenkovi se slažu da je njihov posao za njih igra bez granica.